Dobrodošli u novi video. Danas spremamo pečeno kestenje. Pretplatite se na naš kanal. 500 g kestenja zasečemo. Pretplatite se na naš kanal. Kada smo završili sa kestenjem, stavljamo u šerpu 2 litre vode. Potom dodajemo kestenje. Pustimo da ključa 45 minuta. Kada smo ih skuvali, uzimamo tepsiju sa pek papirom ređamo ih tako na tepsiju pretplatite se na naš kanal. Peći na 210 stepeni 20 minuta i na najvišoj poziciji treba staviti tepsiju. Kada je gotovo, servirajte i uživajte.